Ima li neko katanac za mrežu srpskog tima? Nešto je i do igrača, izjavio je selektor Mladen Krstajić posle remija sa Rumunima u Beogradu. I to bi bila istina da nam se identične greške ne ponavljaju iz utakmice u utakmicu. A kada je tako, zna se čija je to odgovornost. Onog koji bira igrače i postavlja tim. Postavlja ih i bira tako da odgovore njegovim zahtevima. Kada je tako, postoje samo dva izlaza. Promeniti selektora ili promeniti igrače. Kada je tako, neka to i prihvati. Tim je njegov, problemi su njegovi. Nešto je ipak i do klupe. Utakmica sa bratskom nam Crnom Gorom, zahvaljujući čijem visprenom savezu, Srbija sada nema suvislog desnog beka, pokazat će može biti gde je domet Orlova u našoj grupi Lige nacija. Ali posle ovog novog UEFA-inog projekta slede kvalifikacije za Euro i zato, gospodo sa Terazija, prestanite da se kockate i igrate sa reprezentacijom, jer je Srbija na stadionu Partizana pokazala da i pored svih vaših laži i obmana voli i poštuje svoj tim. Naposletku, oni istinski ljubitelji fudbala, bez obzira na navijačke strasti, ipak će bar na trenutak zaboraviti na svađe, otkaze, menadžere, laži i polulaži oko nacionalnog tima, jer sledi spektakl na Mitiću. Zvezda i Napoli pred 55.000 ljudi u Ligi šampiona. Čika Rajko, prva zvezdina zvezda, siguran sam, bit će ponosan kada negde gore na nebu bude čuo huk navijača sa stadiona koji nosi njegovo ime. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Vaš i moj gost večeras, proslavljeni fudbalski stručnjak i bivši selektor nacionalnog tima Milan Živadinović. Gospodine Živadinoviću, dobroveče i vam. Dobroveče. Kako biste ocenili prve dve utakmice reprezentacije u Ligi nacija protiv Litvanije i Rumunije? Pa sve ste ovo dobro rekli u vašem uvodnom izlaganju. Gledajte, napravili su sekte. Sekte koje drpaju i uzimaju velike pare. Sekte koje kad je dobro prave od sebe nacionalne heroje, a kad je loše od trenera, publike i svih mogućih. Ja to zovem reality društvo. I njima je mesto tamo da idu, u realitiju. Pa nek se igraju, nek se zabavljaju, a nemojmo najlepšu sporednu stvar na svetu, gde još uvek imamo kvaliteta da dovodimo u situaciju da ljudi koji rade u fudbalu, a bit će ih sve manje, budite sigurni, naročito na poziciji selektora i trenera, jer to je neizdrživo više, će doći u poziciju da neće imati rešenja. Nametnuće im selekciju. Dobro ste rekli preko menadžera. Vidite da su to gangovi. Ja recimo znam gang tog šiptarskog menadžera koji već godinama radi za naše klubove. Ja znam ko je njegov predstavnik, a ja znam čiji je on zet. I sve je to na trange frange umuljano. Govorimo o Falju Ramadani. Apsolutno. I on je tu glavni, on ima neograničena ovlašćenja. Evo, pogledajte jednu stvar. Crvena zvezda napravi veliki istorijski uspeh. Oni prodaju Radonjića. Pa čekajte, zar to nije moglo da sačeka da bude 3 meseca kasnije? Da vidimo da li zvezda možda porođe ove 3 izuzetno jake ekipe. Dobro, pričat ćemo nešto kasnije o zvezdi, ali o reprezentaciji. Da se vratim na reprezentaciju. Ajde da razrešimo tu dilemu koju uopšte ima. Dakle, Krstajić kaže ima nešto i do igrača. Ko je odgovoran za postavljanje igrača na adekvatan način na terenu? Sami igrači ili trener, u ovom slučaju selektor? Ako se greške ponavljaju iz utakmica, znači ne govorimo o jednoj utakmici, nego o više utakmica za redom. Počev od svetskog prvenstva, odnosno utakmice sa Švajcarskom. Ja ću da počnem sa jednom malom predistorijom. To se meni desilo 2000. godine, kad smo ostvarili pravo da idemo na evropsko prvenstvo u Holandiju. Mene su sklonili, jer nisam hteo da sarađujem sa nekim kvazi menadžerima koji se nisu kupali po 2 godine. Nisam hteo da dozvolim da oni meni kažu ko treba da igra, ko treba da bude u selekciji. To su sad napravili sa Muslinom. I mislim da za ovo stanje u današnjem fudbalu, kad je reprezentacija u pitanju, je cela ta grupa ljudi kriva što mi polako, ali sigurno, idemo ka dnu. Juče
se pokazalo na ovoj utakmici protiv Rumuna. Rumuni su drastično izmenili svoj tim. Nije to neka velika velesila kao što je bila kad je bio Hadži i celo ostalo društvo koji su harali Evropom. Juče se videlo da je to jedan osrednji, ali korektan kolektiv koji kad je fizički spreman, a pokazali su drugo poluvreme da su spremnija ekipa od naših, koji su naši pali, i da su spremni da i naprave rezultat koji njima odgovara. 2-2 sigurno da njima ide više u korist, jer nemojmo zaboraviti, oni imaju 2 boda sad, pobede kući, to je 5, i apsolutno stižu već nas. A mi idemo u Crnu Goru. A mi idemo u Crnu Goru i idemo njima na noge u 2 utakmice da može da se desi. Ja ne bih to voleo, da ostanemo bez 1 boda. Jer šta se dešava? Prvo, pored smene Muslina, napravili su 2 kardinalnu grešku. Ja pitam, što ste, gospodo, koji se brinete o srpskom fudbalu? I nemoj više da nas folirate i lažete. Pogotovo ne nas koji smo već okusili taj selektorski hleb. Ja moram malo da se pohvalim. Bili smo 6. na svetu na toj FIFA-inoj rang listi. Što niko nije u zadnjih 50 godina. Ali mene su kao jednog, eto, izlapelog dedu sklonili, jer nisam hteo da dozvolim. Znate, ja te njihove fore mangupske, barapske, ja sve poznajem, jer oni zaboravljaju da mi, deca sa ovog asfalta, smo to sve prošli do 15. godine. A šta su oni to uradili? Šta ste hteli? Dakle, šta su uradili? Smenili Muslina, doveli Krstajića, šta je od toga svega bilo greška? Pa to se ne radi tako. Dovedeš Krstajića. Krstajiću, ako te je Muslin doveo da mu budeš saradnik, što nisi uradio isto kao Vladimir Petrović Pižon i Branko Rašović. Zašto? Kad su mene smenili, oni su se solidarisali, dali ostavku i otišla je neka trojna komisija u Holandiju koja je doživjela debakl. On je jedva čekao, jer gledajte, svi ti treneri bez iskustva, oni misle, kad sediš sa strane, da je to mnogo lagano, a pogotovo je lepo kad pobediš i daješ izjave. I onda na neki način sueta ti je povređena i ego proradio, pa što nisam ja na tom mestu? Međutim, kad uđeš u problem, vidiš da recimo da ćeš da staviš Peru ili Miku, da je to jedan detalj koji možda nije važan spolja, ali unutar ekipe je vrlo bitan i da možda zavisi i rezultat. Nama se desilo da nam je i Bog okrenuo na toj utakmici leđa protiv Rumuna, kažem jedne osrednje ekipe. Vidi se da u našoj ekipi još uvek nisam video sistem. Nisam video sistem, pogotovo u fazi odbrane. Kao da igrači nisu poslagani na pravi način. Nema. Pa ne znam, ja nisam tamo u njihovoj blizini, ali vidim faza odbrane bukvalno ne postoji. Zašto? Ide Kolarov napred, ide Rukavina. Ali nisam video iz sredine terena da je neko zatvorio taj prostor. I šta se dešava? Idemo po toj strani, Rukavina je bar 30 puta otišao na centaršut. Centaršut koji ili je slabog intenziteta, ili su visoke lopte gde ova 2 stopera Rumuna pokupe to zajedno sa golmanom kad hoće, a što je najbitnije, kontra krene po toj strani. Što je najbitnije, kad kontra krene po levoj strani, bez lopte, u šprintu, 2 igrača rumunske reprezentacije trče i, ako se sećate, tako je došlo do penala. Napravili su kontra s leve na desnu. Ovaj Kolarov je zakasnio, nije stigao, rukama je uhvatio ovog njihovog igrača i naš pad krenuo od tog momenta. Šta još nisam video? Pa nisam video pokrivanje kada vodimo, kao što su Rumuni radili, na protivničkih 16 metara. Mi smo stalno imamo neki sistem igre kad izgubimo loptu da se vratimo do centra. Ma ne postoji to više. Dakle, nema tog presinga, nema tog presinga na loptu. I druga stvar, nema prostora, da vam kažem, u sva poštovanja za sve igrače. Ali reći vam po jučerašnjoj utakmici, alo bre, gospodo novinari,
Pa precenili ste neke igrače, pišete bajke o njima, oni su spori od mene, da vam kažem. Ne mogu da igraju, a stalno pričate da su njihovi transferi milioni. Ja kad vidim na terenu i pitam gde je taj mali, stalno pišu bajke o njima, te ovaj... Na koga mislite, na Sergeja Milinkovića Savića? Pa hvala Bogu. Gledajte, ja sam jedan od trenera koji volim da im kažem u lice sve. To ne znači, ako mu kažeš bilo šta i kome u lice, da ti njega mrziš. Ja volim da pričam istinu. Pa kažem mu, ne valja ti to, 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 ajmo da korigujemo. Ja nisam video kad se izgubi lopta, još kad napadamo, video sam pet naših igrača u protivničkih 16. I to je dobro. Ali kad se branimo, nisam video da oni u punom šprintu, jedan ide u presing na loptu, a ostala trojica, četvorica zajedno sa ovim pozadi odbrambenim igračima čine jedno zgusnuto gnezno da tu ne može kontra da se napravi. Oni su iz kontre mogli još 2-3 gola da nam daju. Tako, a zašto se to ne radi na trenizima? Dakle, kakva je uloga selektora u celoj toj priči, s obzirom na to da definitivno, evo sada kada upoređujemo kvalifikacijni ciklus i ovaj sada post-kvalifikacijni, odnosno do svetskog prvenstva i post-svetskog prvenstva, u kvalifikacijnom ciklusu odbrana je delovala mnogo bolje. Dakle, sad ako pogledamo, tu je bio Bane Ivanović, tu su neki igrači koji su sada izgubili mesto u nacionalnom timu zbog podmlađivanja reprezentacije. No, to su gluposti. Pa kako? Ko treba da igra u reprezentaciji? Sada smitam ja vas, vama. Pa najbolji. Dakle, da li... Pa neki ima 108 godina. Ako je on najbolji, on će igrati. Pa pogledajte prose godina u reprezentacijama. 32, 33, 35. Nema više to misli. To mlađi je krenulo od menadžera, da vam kažem. Jer on hoće, ako je mlad igrač od 19 godina, pa gurnete ga u reprezentaciju, on hoće bar da ima dva ciklusa prodavanja tog igrača i da drpi lov u sebi. Gospodo selektori, treneri, ako hoćete da budete uspešni, sklanjajte se od tih takozvanih menadžera i sklanjajte se od funkcionera koji hoće da vam uđu u trag koji tim treba da igra. Mogu da vas izdaju. Mogu da vas izdaju. Mi smo poznati gde izdaja ima jedan izuzetno vrhunski kvalitet, pogotovo kad je za lov. I juče, pred utakmicu, to je još gore nego kad su smenjivali Muslina. Vi oterate Stojkovića, koji je po meni ubedljivo najbolji golman, oterate Ivanovića, koji je činio kostur ekipe, da li na poziciji desnog spoljnog beka, da li na poziciji štopera. Oterate Tošića, Tošić koji je dobro igrao, kad je bio u slaboj formi, vi ste ga pozivali u reprezentaciju. Oterate ovog malog isto, Milivojević. I napravite revoluciju. I onda posle i Nastasić kaže neću više igrati za reprezentaciju dok je tu selektor Strajić. A šta je tu problem, gospodine Živinoviću, moram vas pitam, je li tu sujeta problem? Ne, čuli smo da je... ne, ne. Tu su naredbe. Tu su naredbe, jer gledajte, ako vi... Naredbe sa čije strane? Pa nekih funkcionera koji su njemu bliski, a koji mu ne žele dobro, a on to nije provalio. Ko? Pa selektor mora da provali. Ko je dobronameran, gledajte. Svi oni hoće priču za stolom. Je li, ko će sutra da igre, da znam, čisto zbog brojeva, dresova? Pa šta te briga, bre? Pa ja nisam dozvoljavao da se kaže ko će da igra sve dotle dok ne završi sastanak. Pa ako osetim da je barutana okruženja koja hoće da proda informaciju ko treba da igra, ja napravim sastanak u slačionici i oni direktno, ti koji počinju utakmicu, idu na teren. Ja vam kažem, lojalnost je najvažnija stvar u fudbalu. I to treba da bude na neki način barometar da li je dobra atmosfera u klubu ili nije. Ali ovo je sve poremećeno. I što ja kažem, kad se tako ponašaš u takvoj situaciji, ni Bog neće da bude više na tvojoj strani, sad smo tu gde jesmo, mi možemo da kažemo pa dobro, pa šta, nismo izgubili utakmicu. Pa znam, ali s kim ste igrali, bre?
Vi ste morali, gospodo, Rumune da pobedite kući. Pa 1-0, pa 1-0. Pa to je dobar rezultat. Ali napravi čvrstu odbranu. Treće, kod prekida smo katastrofalni. Niko nikog ne drži. Zna se, gospodo, treneri, selektori, kod prekida, kornera ili sa strane, idemo čovek čoveka, znači hvatam, ja imam vas, idete vi tamo, idem ja za vama. Jedan gleda loptu zajedno sa golmanom, to su dvojica, dovoljno. I lopta se izbacuje. Mi dozvolimo kod tog izjednačujućeg gola da prva stativa uopšte nije zatvorena. Tako. Iako je stajao igrač na prvoj stativi, ali volšebno se izgubio. Dakle, u trenutku... Pa znam, ali gde si ti dečko koji gledaš loptu? Da. Ako ti gledaš loptu, ti moraš da budeš i na prvoj, i na drugoj, i na sredini, i da zajedno s golmanom. Golman je kriv ako u 5 metara ti da gol. A ova M što je prva stativa, M je bilo u 5 metara. Znači, nikakvo markiranje nije bilo. I to nama se sveti. Mi smo imali sreću, da vam kažem. Nema da se foliraju sad nove, bili smo bolji ovo ono. Pa ko 2-2 onaj mali rumunski igrač, onaj, da vam kažem, u špicu što igra, koji je izuzetno brz i pokretljiv, on je imao 100% šansu. Da je šutno suprotan ugao 3-2, molim? Pa završena utakmica. Ali još ništa nije kasno. Gospodo, koji ste oko srpske reprezentacije, koristite iskustvo. Ja sam koristio iskustvo jednog Vujadina Boškova. Hvala mu što mi je pomogao svaku moju grešku. On je znao da kaže nije dobra atmosfera, nema koncentracije, nemoj ovo, a nigde nije trčao kod novina. Kod nas kad se pobedi, svi trče kod novinara. Spominje se Dušan Bajević da bi mogao da dođe da bude savjetnik Mladena Krstajevića. Pa ne može, on je dugo godina van. Imamo mi ovdje dobrih trenera. Gledajte, ovaj trener Crvene zvezde je dobar dečko i dobar trener. I ima rezultat. Međutim, znate kakvi smo mi Srbi? Mi, kad nam je tu pred očima, mi ga negiramo, oćemo sa strane. Pa gledajte, vi ste pomenuli to ime. Pa on nije već 20 godina, on je dečko otišao puno gorčenja iz srpskog futbala. Sećete se da je... Da vas pitam još nešto vezano za pa ćemo prijeći. Posle spomenuli ste Vladana Milovića, prećemo na Crvenu zvezdu i na Ligu šampiona, ali hoću da vas pitam nešto vezano još za menadžere. U posljednjih nekoliko nedelja mnogo se pričalo oko toga da je postojao pokušaj puča u reprezentaciji za vreme svjetskog prvenstva. O tome je govorio jedan od pomoćnika Mladena Krstajića. Dakle, nakon toga, upravo da je Falje Ramadani preko nekih svojih fudbalera pokušao puč u reprezentaciji, nakon toga izlazi savez sa saopštenjem da to nije bilo tako, da im je čak Ramadani pomogao oko nekih stvari, da bi na kraju, posle svega, Mladen Krstajić rekao ne, Šurbatović nije u pravu, savez nije u pravo je ne tim rečima, ali rekao je stojim iza svih Obradovićevih reči, sve što je on rekao, to je istina. Dakle, ko laže, ko je u pravu i gde je tu svemu tome istina i na koji način onda srpska javnost može da gleda na to kad sluša od selektora i saveza potpuno različite informacije? Pa gledajte, vi i ja sigurno najmanje znamo istinu. Ali na osnovu reakcije njihove vidimo, ja nikad nisam dozvoljavao u hotelu da budu prisutni novinari i menadžeri. Oni mogu uvek da vas izrade, da podgovore, nagovore. Uvek će dva igrača biti spremani da vam urade nešto ružno. Gledajte, Krstajić, ako je sve to znao, on je morao da zabrani, da kaže, gospodo, izvolite sljedeći hotel i vi ćete svi tamo biti. Da li je to tačno da je njemu neko činio zlo? Verovatno ima istine. Zašto? Jer ako ti pred utakmicu posle svjetskog prvenstva okriviš 4 najiskusnija, najbolja igrača, da su oni krivci, a ne izađeš pred javnosti da kažeš, izvinite, dragi moji prijatelji navijači, koji su najbolji deo srpskog fudbala, nemamo mi boljeg, slušajte, nemoj da se prave važni rukovodioci, damo izjave i sve to. Pogledajte, juče je stadion Partizana bio ispunjen kako niko ni u ludilu nije mogao da shvati
pred utakmicu sa Rumunima i jednog velikog neuspeha. I pored cele ove atmosfere o kojoj pričamo, stadion je bio pun. Je bila oko dakle, Srbija je uz svoj tim, bez obzira na sve što Ma, se priča. Ma narod je u Srbiju, da vam kažem. Ali? Pa to se videlo i posle ovih svih zbivanja na Kosovu. Ma ne možete nam bre ništa Šifšanove. Ali dokle će to trajati, gospodine Živodinović? Dok ne dođe jedna čvrsta ruka, pesnica, razbije ovaj sto i kaže, a sad svi napolje iz Saveza. Pa se dogovori sa ljudima koji su adekvatni, koji odlučuju, treba mi to, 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 to. Ne treba nama samoupravljanje, ne treba nam 100 ljudi. Treba nam dobar predsjednik, treba nam dobar generalni sekretar i treba nam dobar selektor. Trebaju nam igrači da budu u selekciji pravi, po vrednosti. Druga stvar, gospodine selektore, hoću da vidim bre sistem igre. Kako napadamo, kako se branimo. Vi jedan faul bre niste napravili u kontri. Da li se sećate po levoj strani, 110 puta su probili. Pa ja bi ga gurno i rekao bi igračima, alo, guraj ga bre tamo one šipke, mamo mu njegovu. A po toj desnoj strani, kad već govorimo o tome... Njih, našoj desnoj, njihovo levo. Kad već govorimo o tome, dakle, tu igra jedan igrač koji je iz one plejade starijih, dakle, igra Antonio Rukavina, strana koju mi ne možemo da pokrijemo mladim igračem, bar tako pričaju, jer ga u ovom trenutku nemamo. Dva takve igrača koji bi mogli da igraju po toj strani, Marušić i Stojković igraju za Crnu Goru, nečiji je to ponovo propust. Pa gledajte, ja kad nije bilo igrača, reću vam iskreno, pravio sam selektivne utakmice po Srbiji, pa naćete ga u drugoj ligi, pa naćete ga u trećoj ligi. Pa šta mislite, gde sam ja pronašao neke igrače koji su kasnije postali svetski igrači? Pa upravo na tim selektivnim utakmicama. Hoćete da vam kažem, moje iskustvo. Mateju Kežmana sam pronašao u Smederevu. Lazetića sam pronašao u Hajduku. Ivića mlađeg sam pronašao u Proleteru iz Zrenjanina. Drulića u Zrenjaninu. To se tako radi, ne sedi se u Beogradu. I ne diskutuje se o glupim praznim pričama. Nego idete i radite, pravite selektivne utakmice i zaberete jedan broj svojih asistenata, uključite sve moguće trenere od prve do treće lige da vam oni daju predlog ko može da ima. I svojim očima vidite, kod nas niko ništa ne radi. Svi čekaju samo vrhunske stvari, svi čekaju svetska prvenstva, evropska prvenstva, ne može tako da se pravi. Molim vas, nama je Veljko Paunović napravio jedan sa svojim saradnicima. Napravio je jedan dobar, mladi sastav do 21. koji su prvaci. Pa što smo to razjurili? Pa smo morali to da razjurimo. Zašto smo neke iskusnije trenere totalno odbacili, a koji su radili upravo po tim mlađim selekcijama? Pa smo doveli neke ljude koji su prvi put, slušajte, to je velika odgovornost biti uz reprezentaciju. Lako je to kad treba se slikate, kad treba da date izjavu. Ali izvinite, kad izgubite 2-0, mnogo je teško da izađete i da kažete, drugovi ili gospodo novinari, kriv sam ja, a ne igrač, jer priznati krivicu, to je velika stvar i veliki kvalitet koji čovjek nosi u sebi. Mi nemamo takve. Dobro, dakle, posle svega, evo, da preciziramo to, imali Mladen Krstajić znanje, ali i integritet u ovom trenutku da nastavi da vodi nacionalni tim? On ima bliže se kvalifikacije za evropsko prvenstvo. On ima znanje, a nema iskustva. Kažete mi, gde je on radio kao trener? Ja ga i dalje ne bi menio. Ja vam ponovo kažem, ostani tu, ostaćeš, ali mora da se oformi neka komisija da ti pomaže, da tebi bude lakše, ne da te ugrozi. Znate šta je najgore danas u našem mentalitetu? Vi ste recimo urednik ove emisije i vi kažete, ej, vas pet hoću da mi pomažete. Onaj drugi bi rekao, ma ja, bre, da ću ja ovih pet da uzem, oni će mene odmah da izbojkotuju i najurit će me. Morate da imate poverenje u sebe. Morate kad imate sastanak s tim ljudima da baratate činjenicama,
znanjem, edukacijom. Morate da idete s jednog na drugi bastion gde su vam saradnici. A nije sve skupiti se dva dana pred utakmicu i reći, ma šta, Rumuni su promenili tim, nije to više taj. Ma svaka ekipa je danas dobra, molim vas. Pa evo Hrvati, zahvaljujući jednom kolektivnom sistemu koji su odgajali u sebi i ovom klincu, mladom selektoru, koji je bio eto tako toliko pametan, koji je rekao, ok, ja ću da vas spremim, pa ću vam pustiti određenu slobodu do određene granice, ostalo ja odlučujem. Kad vidim da ćete da preterate, mi toga nemamo. Mi idemo stalno da se udvaramo. Najgora stvar na svetu je kad se udvarate igračima. Gde si legendo, gde si majstore, gde si brate? Kakav bre brat? Ma kakav brat imaš da ako je trening u 10, u 8 da ustaneš, da doručkuješ, u 9 i 15 da budeš u slačionici, da maziš kopačke, da ih poljubiš i da kažeš pomozi Bože da ova kopačka da go u nedelju. Ma na, kod nas trening u 10, on dođe u 10 i 5. Dobro, ajde da malo pričamo o nekim, da kažem, lepšim stvarima. Dakle, ali ovo su prave stvari. Ovo vam niko neće reći. Jasno, čuli smo dakle, šta bi prema vašem mišljenju bilo rešenje. Vidjet ćemo hoće li tako biti u narednom periodu što se reprezentacije tiče. Ajde malo da pričamo o Zvezdi. Dakle, kako gledate na plasman Crvene Zvezde u Ligu šampiona? Da li ste lično očekivali na početku sezone najkvalitetnije evropske takmičenje? Pa reći ću, poznavajući trenera, gledajte, Milojevića sam ja doveo 1991. godine ili 1992. Nemojte da mi zamerite, kad sam bio trener Zvezde, doveo sam ga da bude igrač Zvezde. To je jedan vrlo vispren, intelektualno jak, edukovan momak. Ali jednu stvar, hoću da kažem ovim mlađim klincima, koji hoće jednog dana da budu treneri. Moraš da imaš harizmu. Moraš da nosiš štaliju u sebi ako hoćeš da imaš dobre rezultate. Milojević, za razliku od svih njih, ima to. I Milojević je to pokazao na ovoj zadnjoj utakmici. Dakle, vi mislite, da tu budemo precizni, dakle, šta je presudno uticalo na taj uspjeh koji je čekan 27 godina? Igrački kadar, rukovodstvo, trener ili svi zajedno, ali na prvo mjesto trener, ako sam vas dobro razumio. Dakle, na prvo mjesto... A gledajte, mislim da oni deluju dosta... Pečat Vladana Milović. Dosta sinhrono. Tu i tamo s vremena na vreme iskoči neko od ovih njihovih rukovodioca koji je željan uspeha, pa hoće da kaže, evo ja sam to. Ma nisi bre ti dečko ništa, šta si ti, ti si smanjio troškove ovo ono. Najzaslužniji za uspehe na terenu su treneri i igrači. Crvena Zvezda i bilo ko mora da uvek ima jednog koji će biti spona između rukovodstva, trenera i igrača. I to u Crvenoj Zvezdi funkcioniše strahovito dobro. Druga je stvar... To je Mitar Mrkela. Koji je jako dobar dečko. On je pošten pred Bogom. On je korektan bio i kao igrač. On se, vidite, kad Zvezda pobedi, da li vi vidite one daje izjave? Da li vi vidite kad Zvezda pobedi, jedva čekaju da budu po ceo stranu? Čekaj bre dečko, aj nisam te video kad Zvezda izgubi, da si izašao pa da daš čitavu stranu publicitet. Ali to je kod nas uređeno. Gledajte, to su komunisti radili za vreme ranijih vlasti. Kad je glavno, uvek je jedan te isti, on je glavni. Kad je loše i kupus, svi su krivi. Ne može igrač da bude kriv. Kriv je igrač ako ga ne stavi trener, nego ga stavi član uprave, a on bude najgori na terenu. Kod mene nikad nije mogao da dođe niko od članova, ba makar bio i drug Tito, da kaže, slušaj, Milane, mora da igra ovaj. Ma ne može da igra, bre, čoveče.
Ne da. Čini se da je takva situacija upravo sada u Crvenoj zvezdi gde Milojević odlučuje o tome ko će igrati. E sad, interesuje me da prokomentarišem malo te utakmice protiv Salzburga. Prva utakmica u Beogradu 0-0, gotovo bez šansi, Zvezda je bila opasnija, Salzburg napadao. Druga utakmica, prvo poluvreme loše, u drugom poluvremenu na početku šok, a onda za dva minuta preokret. Pa gledajte, to je dokaz neinteligentnosti trenera Salzburga. Pa ti kad je bilo, kad si dao dva gola, već si morao da shvatiš da će doći jedan gol protiv tebe. I da zatvoriš malo, i da staneš. Pa nije valjda očekivo da će Zvezda u pet minuta, da Salzburg u pet minuta da da četiri gola. Pa to je smešno. To je smešno. Oni imaju dobar tim, oni trče dobro, ali su neinteligentni. Isto ovo malo pre što ste rekli, pozadi, to škripi. Znate, ja imam iskustva za svojih ovih 45 godina rada. Imate u taktički nezrelim ekipama, kad date gol, i onda svi krenu napred, jedan bek, drugi bek, jedan srednji igrač, centralni srednji igrač, levi srednji igrač, ostane dva igrača. I sad ako za protivnika imate brzu ekipu koja gradila svoj sistem igre na kontranapada, dobijete tri komada. Pa da li se sećate nekih ranijih međunarodnih utakmica? Ja se sećam engleske reprezentacije. Ona je u produžetku utakmice od pet minuta dala tri gola i pobedila. Znači, to su ti izvori opasnosti koji uvek vrebaju u fudbalu. Ako se osilite i kažete, ma ne, ajmo, idemo, ja samo kažem, debre, idemo, sedi dole. Lopta se polako, vidite, kad gledate velike međunarodne utakmice, zadnjih pet minuta kad dođe, oni igraju ševu, neće da idu na protivničku polovinu. Hoće taj splazam koji je prisutan kod igrača, hoću još, hoću još. Pa kroz život, gledajte ove sve koji su tražili, hoću još, hoću još, svi su pomrli. Dobro, ali moramo tu donekle da odamo, dakle, priznanje i samoj ekipi Zvezde. Apsolutno. Dugo se na ovim prostorima, čini mi se, nije pojavio tim koji 0-2, pogotovo gostima u Evropi, može da pretvori u pozitivan rezultat. E sad, s druge strane, neko je nekada govorio, da ne kaže Milan Živadinović, da je 2-0 najopasniji rezultat. Pa jasno. Pa moje iskustvo govori. Koliko sam ja imao utakmica, 2-0, vodi protivnik. Gotovo je, pobeđujem i tap, 2-2, produžetak 3-2. Ne možete, u fudbalu ništa nije predvidivo. U fudbalu je samo predvidivo da ono što hoćete da prezentirate na utakmica, ovo malo pre ste fenomenalno rekli, pa vežbaj bre na treningu, 110 puta ponavljaj šta ćemo da radimo, kako ćemo da zatvorimo ako izgubimo loptu na desnoj strani, ako izgubimo loptu na... Ja nisam video da neko pravi prekid igre na pola igrališta. To je nekad bilo normalno. Nego ga puste do 30 metra i onda prave faul i normalno već imate veliki propust i opasnost da li iz dobrog slobodnog udarca možete da primite gol. Crvena Zvezda je savladala te boginje. Ne igra ona nešto lepršavo da možda kažeš, e, to je toliko. Ali ja vidim ruku trenera u Crvenoj Zvezdi. Znate, vidim i da on kroz nekoliko igrača koje jako dobro poznaje i blizak je, upravo na terenu, oni to eksploatišu na pravi način. Ajde da prokomentarišemo te igrače koje su spomenuli. Kako vidite ekipu Crvene Zvezde u ovom trenutku? Pa gledajte, evo da krenemo od golmana. Ja nisam znao da je on toliko dobar, kvalitetan, siguran. Čak mi je delovao i trapavo. Ali vam kažem, on je jedan od boljih golmana koje imamo u ovoj našoj prvoj ligi. Šteta što brani za reprezentaciju Kanade? Šteta. On bi bio dobar jedan reprezentativni golman. Gledajte, imamo tu desnog beka, srce me boli što ne igra za Srbiju. On je pravi vođa. Ste vidjeli kako on podvikne na svoje igrače? Filip Stojković, da.
I on je pravi mangaš, jedan beogradski, verovatno, koji zna šta hoće, koji je lojalan svom treneru, jer ga je doveo iz Čukaričkog. Pozadi imaju ova dva štopera, ovaj mali sin od ovog Duleta Savića, on izrasta u jednog dobrog, kvalitetnog igrača. Meni se sviđa kako on igra. Gledajte, nije on veliki filozof, ali njemu recite, imaš Peru, neću da ga vidim danas da igra, on će kad dobije loptu, uzme loptu da da prvom i završit će posao. Kod prekida je jako visok, jako kvalitetan i uvijek može god da da. U sredini terena... A Degenek je doveden, ajde to da isto prokomentarišemo. Degenek, doveden je... Korektan, korektan u tandemu sa Savićem, jako dobar. Presudno je uticao uz Bena u Salzburgu da se dođe do dva. Pa jeste, zato što je iskusan. Zato što je iskusan i zato što je ovaj naš trener postavio jedan pravi sistem. Gledajte, ovi nisu imali rješenja za taj sistem. Imali su jedan kratak period slabosti Zvezde, ali posle toga je sve to leglo. Mogli su da igraju još 9 dana, ništa nisu mogli da urade Zvezdi. U sredini terena, gledajte, meni je žao što su prodali Radonjića. Mislim da Radonjić je trebao, da je tu bilo pravog reagovanja, da odigra još jedan ciklus, znači ovaj sad, da protiv velikih ekipa pokaže da je izvanredan igrač. Možda tu sad nije bilo malo poverenja u to hoće li se Zvezda, oni su njega prodali pre Salzburga, dakle pre nego što se Zvezda plasirala u Ligu šampiona. Da su znali, možda to i ne bi uradili. E pa zato si ti rukovodioc, jer moraš da imaš feeling, osjećaj. Kad će da eksplodira igrač? Pa šta mislite, Dejana Savičevića, kad su ga šutnuli i rekli mora da ide u Ivangrad. Evo kažem, nema teorije da idete. Ali ja sam imao osjećaj da će biti veliki igrač. I kad je bio najgori, ja sam rekao ostane. A ti ostaješ, pusti ti. Pusti ti ove, neko oni pričaju. Postaje veliki igrač. I kad mu je bilo najteže, kad se vratio prvi put iz Milana, ja sam rekao, Dejane, moramo da te vratim. Ti nisi takav, nego se prva slava dohvatio te slave, a nije to najvažnije. U prvoj slavi, kad dođeš do nje, pa se malo i džepovi napune, moraš da budeš duplo obazriviji i duplo radniji i vredniji nego što si bio do sada. Pa sam rekao, ponovo te vraćamo. Nacionalni tim nije igrao, nigde. Ajde da prokomentarišemo dva igrača koji su ispred odbrane Crvene zvezde, dakle Krstičić i Jovičić. S tim u vezi hoću da vas pitam, da li postoji neki igrač koji je nezamjenjiv trenutno u ovom sistemu Vladana Milovića? Mnogi kažu da je to upravo Krstičić. E sad, interesuje me ta njihova sprega, dakle Krstičić i Jovičić sa ostatkom tima, sa odbranom i sa napadom. Da li je to srce ovog trenutnog zvezdinog uspeha? Znate šta? Uz dužno poštovanje svima, dakle i Benu napred i pozadi. Da bi mogli da rezimirate da njega nećete nikad menjati kad je najgori, mora da poznajete njegovu ličnost. Ako vi upoznate njegovu ličnost koja stalno eskalira dole gore, kad igram dobro glavni sam, kad igram slabo plaču, nemojte. Mislim da Zvezda je sad napravila jednu dobru selekciju od jednog 15-16 igrača. Svako je tu upotrebljiv. Vidite kako je Milojević napravio jedan kvalitetan posao. To se tako radi. Milijaš, koji je bio kapiten Zvezde. Upravo tako, to sam da. I koji je jedan od najkvalitetnijih igrača, sediš na klupici. Jer vi tako testirate... Što više, nema ga ni u protokolu. Pa gledaj, vi tako testirate ostale igrače. I vidite da su se oni uplašili. Jer oni svi kažu, je čekaj, kad on može Peru da stavi na klupu ili da ga ne stavi da igra, to je to. Znači, to je osjećaj trenera. To ne može da se nauči. Ti se rodiš sa takvim osjećajem i to je to. Ja sam imao mnogo takvih situacija. Recimo, u budućnosti imao sam Savujović, 37 godina, 120 kila. I ja mu kažem, slušaj, jel ti hoćeš da igraš fudbal? Kaže, hoću. Ok, dolazit ćeš na trening, ali ne možeš da treniraš s njima. Zašto? On bi pao u nesvest. Ne bi izdržao.
idemo ti i ja posebno. On, kad je skinuo 20 kila, on je bio jedan od najboljih igrača u Jugoslaviji. I on je na pravi način, jer ne možete vi kao trener da vodite ekipu na terenu. Na terenu igrač vodi ekipu. Nekog u koga imate najviše poverenja. U Crvenoj zvezdi, Vladan Lukić, kaže, najurili smo. Koga bre najurili? Vrati ga nazad. Pa se on upristojio, pa je rekao, ok, šefe, sedeću na klupi, pa ući u 10 minuta, ući u 20. Znači, prema svim igračima imate vi funkcionera koji ima kompleksa, koji je neko veliki igrač, sad ću ja svoj mazohizam da pokažem njemu. Gotov si. Istrpi sve. Neki put ti odgovori, pa šta da radimo? Odgovori, ja sam odgovarao svom ocu, pa nikom ništa nije falio. Pa i moja deca meni odgovaraju, pa šta da radimo, takav je život. Ali vam kažem, hrabar trener, hrabar istinit čovek koji voli ljude, koji poznaje dobro rad sa igračima. Ne možete vi ove nedlje, ako pobedimo 3-0, da kažete imate dva dana odmora. Ma koje bre dva dana odmora? Radimo onako kao što smo do sada. Za naš mentalitet najbolja stvar je raditi pre popodne. Hoće li Vladan Milović, pričali smo sad, spomenuli ste to, dakle, hoće li on imati problema upravo sa tim ličnostima? Dovedeni su igrači, dovedena su velika imena neka, e sad, ovi su ostali, su starosedioci, sem Radonjića, svi su ostali, dakle, niko nije prodat. Hoće li Milović imati problem upravo tog tipa sa ličnošću, a ja bi trebalo da budem na terenu, a ne neko drugi? Ne. Vladan je jedno beogradsko dete koje zna sve te štosove, znate. Opasno ako prvi put se susrećete sa takvim fazonima koje u svom mestu odakle ste došli kao trener niste nikad videli. Pa se uplašite veličine, on je veliki. Ma koji bre veliki trener? Šta znači veliki igrač? Veliki igrač si tada ako na terenu pokažeš da si stvarno najbolji. Što ja uvek kažem, ma nemoj da me voliš, pljuj me, ali daj dva gola, digni ruku i kaži ja izlazim. Doviđenja. Znate, kod nas još uvek smo bolešljivi prema igračima i smatramo da igrači su ti kojima trebaš da se udvaraš. Nikad nemojte, gospodo mladi treneri, da se udvarate igračima. Budite strogi, tražite od njih da budu tačni. Ako ste rekli u to i to vreme mora da spava, mora da ima trening, mora da se odmori, mora da ruča, držite se tog principa. Mi mladi treneri u moje vreme smo imali veličine svetske, jednog Miljana Miljanića, Biću Mladinića, profesora Gabrijelića, Stjepana Bobeka, Vladimira Bearu, Branka Zebeca, Vladicu Popovića. Učili smo sve od njih. Pa ja nikad neću da zaboravim Branka Stankovića pokojnog, koga sam izuzetno voleo, koji je rekao, hoću da vas vidim stalno obrijane. On je vladao gvozdenom disciplinom, bar tako pričaju o njemu. Ne, bio je principijelan. Kod njega vladala zapravo gvozdena disciplina. Principijelan je bio, znate. Pogledajte danas na šta liče, bre. S ovim bradama. Pa ovo je strašno. Pitao sam vas malo pre ovo pitanje vezano za Milojevića zbog toga što neki komentarišu s obzirom na to da ima viška, na primjer, igrača u centralnog veznog, ajde da to tako kažem, doveden je Marin, Ben se najbolje snašao na tom mestu, doveden je Bisilio, dakle, biće, a svi negde žele da igraju Ligu šampiona. Međutim, mnogi nekako zaboravljaju da je tu i sljedeća sezona. Dakle, nije ovaj tim napravljen samo sada za Ligu šampiona, nego i za sljedeći ciklus kvalifikacija, pa i za, Bože zdravlja, novu Ligu šampiona. Znate šta, biće za sve prilike da igraju, bez obzira na... Ti duše briznici, koji sve znaju, ne samo u sportu, i u politici, i u biznisu, a nikad ništa nisu napravili od svog života, ja kažem, ostavite mladog trenera, on zna svoj posao, on je iskusan, on ima dobre saradnike. Ja sam video, kad se goda, to sam odavno nisam video na našim klupama, svi uskaču, svi se grle, svi se ljube. Nema tu namrštenih.
Nema tu egocentrika po sistemu, ej, da se go, ako ja igram, ja ću se veseliti. Ako ja ne igram, nema od toga ništa. On je na putu, gospodo publiko, koja si najbolja na svetu, to je zvezdina publika. Pomognite, napunite stadion, izgazite ove prepotentne, kakav bre Paris Saint-Germain, Napoli i to društvo što treba da dođe u sred Beograda. Pa njima treba da se tresu gaće još u slačionici. Ja sam imao što se, znate. Kad tako dođu te velike ekipe, a ja lajem, avav, pozadi. A nekog nagovorim da laje napred, avav. Oni su beli, slušajte. Oni ne znaju šta će. Još ako se krene agresivno od prvog sudinog zvižduka, pa još se dva igrača dignu u vazduh. Ja kažem, tri komada možda budu. Dobro, ajde da popričamo dakle, o toj utakmici. Znamo svi grupu Lige šampiona, znamo svi kakve su veličine u ovom trenutku, s obzirom na količinu novca koje imaju i Zvezde koje u svojim timovima imaju u ovom trenutku Liverpool i Paris Saint-Germain. Tu je naravno i Napoli sa novim trenerom, proslavljeno trenersko ime Carlo Ancelotti. Da li očekujete da, odnosno, ajde da kažemo to prvo, kako biste vi postavili tim? Da li upravo to što ste rekli sada, napasti ili čekati svoju šansu? Dakle, da li ta neka čekalica koju svi očekuju ili napasti od prvog trenutka? Ma kakva čekalica od prvih 15-20 minuta? Rekao bi, moramo da krenemo, da ih uplašimo, da ih zaplašimo. Presik po celom terenu, to bi pravio čitave nedelje na terenu da vidimo kako ćemo kroz presing na celom terenu. Uvežbavali na treningu, je li? Apsolutno. I pokušali da damo go. Ako im damo go u prvih 15-20 minuta, ja garantujem da ćemo još dva. Jer oni su kukavice, ceo taj mentalitet igrača. Italijani, ma nemaj da mi pričate. Italijani, pa njima se isprepadaju kad dođu. Oni znaju da je napuljska mafija mala beba za ove naše zvezdaše koji su stvarno pravi navijači, koji dižu. Znate šta, ja ne znam da li ste vi to nekad imali. Pa ljudi moji, kad uđete, ja sam imao 14 derbija. To kad uđeš, kad te digne ona raja, pa to odavde izlazi gore. I podiže ti moral. Takav osjećaj igrač ima, jel? Fenomenalan. Gledajte. To je to. Jer Crvena zvezda publika zna da navija na pravi način. Evo, juče sam video i ova utakmica reprezentacije. Bravo publiko. Kako je ona i aplauzom, jako je 2-2 isprtila igrač. To znači da mi imamo publiku. Ono što je najvažnije i najdragocenije. Pa daj bre, napravimo selekciju, sistem i trenere. Ali nemoj da dovodimo trenere koji nikad ni Žarkovo nisu vodili. I onda se čudimo što nemamo rezultata. Pa nemamo. Jer nećemo najbolje. Ne kažem ja da treba da budu iskusni. Ali procenite vi od 40 do 50 godina su najbolji treneri. Ali on sigurno iza sebe ima bar 10 godina rada. Nije bitno koji, da li mlađe kategorije, da li asistent glavnog trenera, ali gurajte takve ljude. Ima tu dobrih. Bilo je nagoveštaja dobrih, ja sam verovao ovog malog Lalatovića. I onda je odjedan put nestao. Zašto? Jer vidim, odmah su mu namestili igranku kad je rekao da je trebao da dođe, čini mi se, negde je trebao da ide. Odmah su mu namestili intrige. Da, trebalo da ide u inostranstvo. Molim? Trebalo je u inostranstvo. Jer gledajte, kod nas prvo što ti rade, nameštaju ti intrige. Te ovakav je, onakav je. Sve oni znaju o vam. Međutim, ovi koji odlučuju, nemoj se plašite, bre. Ako smatrate vi da je Pera Petrović najbolji, izaberite ga, pustite da radi, doći rezultat. Kada smo kod zvezdinih igrača, s druge strane, konkurencija jeste zdrava, naravno, za što se tiče prvog trima, ali takva konkurencija jurnjava za rezultatima. Čini se, možda u neku ruku sputava razvoj mladih fudbalera. Ako smatrate drugačije, vi me demantujete, ali čini mi se da u ovom trenutku jedan Jovelić, koji ima 19 godina, a imamo primjera u svjetskom fudbalu da igrači sa 19 godina
već su oformljeni futboleri, neće moći da dobije šansu u konkurenciji jednog Boaćija, Stojiljkovića, pa i Pavkova koji je pokazao sada da jeste igrač za Crvenu zvezdu. Dakle, Joveljić je četvrti špic za njega, a pokazuje na nekim, ajde to da kažemo, prvoligaškim utakmicama da jeste zaista veliki potencijal, čak igrač profila koji voli Vladan Milojević za njegov sistem. Znate kako, ja sam to prepisao od ovih starijih iskusnih trenera od kojih sam učio posao. Ako imate dvojicu, trojicu jako talentovanih, gurnite ih vi prvo jedno, dve, tri utakmice u protokol da sede na klupi, da osete atmosferu. Posle toga gurnite ih po jedno desetak minuta kad je dobar rezultat. Nemoj kad je loš. Da mogu da uđu, da se adaptiraju, da nestane tog straha, da ne vide oni da igrati nešto za prvi tim, da je to drugačije od igrati za podmlak ili mladi tim. I postepeno ga gurate. Kad osetite da počne da pada, razgovarajte što više. To su mladi igrači. Gledajte, dok ste igrač, pogotovo mlad, a nezreo, imat ćete mnogo prijatelja koji će reći bravo, majstore. Pa onda će uvek da ti podmetne. E, što imam neke ribe? Ajde idemo večeras. E, idemo u diskoteku. Ovo. E, ako je on tu, to ja moram da priznam, Dragan Đajić je imao. On je rekao, bežte, vre, idem da se odmorim i da budem igrač. I prošao i bio veliki igrač. E, tako i ovim mladim savjetuju. Sklanjajte se od tih takozvanih ljubomornih prijatelja koji su ljubomorni, jeste vi nešto napravili. Ili će vam reći, vi imate kvalitet, ali eto, vidiš, ne igraš, ne da ti šansu, idi iz kluba, otidi iz kluba, dok je vreme i tako dalje. Ma nekog Skota ima da ti podmetne, ona će da kaže, slušaj, ja sam se zaljubila u tebe, ajde ideš kod mene da spavaš, da bi te umorila. I ti celu noć se prevrši, sutra da si najgori. Mislite li, evo, bližimo se kraju emisije, dakle, hoće li ta zvezdina deca, zvezdini biseri dobiti šansu? Eraković mali je povređen, ali na mestu štopera i na mestu levog spoljnog ili levog beka nije tolika konkurencija gde je Terzić, nije tolika konkurencija koliko je u špicu. Dakle, konkretno, da li smatrate da će Joveljić imati adekvatnu minutažu? To nekako najviše kroz društvene mreže komentare interesuje zvezdašku javnost. Gledajte, dobar trener napravi dve ekipe, pa čak ova mlađa ekipa gde objektivno ne mogu da igraju. Staviš par iskusnih. Mi smo ranije osnivali ligu mladih timova. I svake srede ili četvrtka imali su utakmicu. Pa što sad ne bi išli po tim Leskovcima, Obrenovcima, gde postoji interesovanje za fudbal, da imaju određena utakmica. Sve se to uginulo. Pa na mesti profesionalca da bude trener tog, ali ko je tebi lojalan, koji će da ti daje prave informacije. I onda guraj te klince iz podmatka treće. Jer ti dolaze igrači na probu. Hoće u Zvezdu, hoće u Partizan. Pa eto ti utakmica. Dobro, s druge strane, Zvezda ima filijalu u Grafičaru, ali jeste, Joveljić je odbio da ide na kaljenje tamo. Rešio je da ostane u Zvezdi. Interesuje me, evo, za sam kraj, dakle, ima li Crvena zvezda šansu da prođe grupu? Ima. Ima i treba da veruje u to, gospodo, svi koji ste za Crvenu zvezdu, verujte, nisu oni Bauk, isto igraju fudbal kao i vi. Samo otvorite glavu treneru, ti to umeš, ti to znaš, razgovaraj s njima, ohrabri ih i kad izađu na teren, mora da znaju. Pa ja ću vam reći jedan detalj. Evo, reći vam. Partizan je pobedio u finalu Kupa, bile su dve utakmice. Pobedio je 1-0 na stadionu Partizana. Trebao je da da 5 komada. Međutim, bilo je 80.000 gledalaca. Ja sam ubedio igrače Zvezde moje da mi tu utakmicu moramo da dobijemo i da ćemo dobiti. I da im zabranjujem razgovor i razmišljanje da ćemo izgubiti, da su oni bolji od nas. I pobedili smo ih na penala 5-4.
Gospodine Ževedinoviću, hvala vam puno što ste bili gost Televizije Naš. Hvala vama na ovako dobrom, kvalitetnom vođenju koje ste vi meni postavljali pitanje. I još jedan put, ohrabrimo sve trenere, zahvalimo publici, a recimo i Zvezdi, isto i Partizanu. Pa idemo, borite se, nemoj da mi padate i da mi neki tamo rukovodioci daju. I sad je najvažnije da li će dva člana rukovodstva Partizana da izađu iz kluba, vodite računa o ekipi. Kao što i Crvenoj Zvezdi čestitam, dobro se vodi klub na pravi način, a ovih se ne plašite, kakav bre Napoli, Paris Saint-Germain i te gluposti. Jesu dobri, ali recite im kad ste u hodniku, mi smo bolji od vas, prebit ćemo vas ovde bre. Hvala vam još jednom. Hvala vam. Gledali ste Srbija Realno. Ostanite i dalje uz Televiziju Naš. Prijatne noći.